Pozdrav drugari, dobro mi došli. Evo danas ćemo da objasnimo pojam JSON-a u JavaScriptu. Šta JSON predstavlja? Pa, to je u stvari format preko koga frontend deo sajta komunicira sa backend delom sajta. Vidite ilustraciju ove slike kako izgleda frontend developer, backend developer i na kraju full stack developer. Dakle, preko JSON-a se šalje zahtev serveru i server nam vraća te informacije koje smo mi zahtevali preko JSON-a. Dobro, hajde da vidimo praktično kako to izgleda. Vidite, ovdje smo napravili jedan paragraf gdje ćemo ispisati naš rezultat i imamo jedan JSON. Evo, zamislimo da smo ovaj JSON ovdje zahtevali preko servera, odnosno od servera zahtevamo da ove informacije nam on dostavi. JSON format izgleda slično kao i JavaScript objekat. Dakle, dobit ćemo ga u ovakvom formatu ovde, ali da bi ovaj JSON mi mogli da iskoristimo, moramo da ga konvertujemo u JavaScript objekat. Pa hajde da pokrenemo ovaj program da vidite o čemu se radi. Dakle, ja sam sad od ovog JSON formata ovdje zahtevao da mi se dostavi ime. Dobro. Dakle, kao što sam rekao, ovo je taj JSON format koji smo tražili od servera. Mora da se konvertuje u JavaScript objekat i to činimo uz pomoć ove metode parse. Pa smo onda ispod definisali jednu varijablu convert i kažemo da se ovaj JSON format konvertuje u JavaScript objekat. Dakle, ovu varijablu ovdje smo smestili u ovim vitičastim zagradama i onda prosto kažemo da se u ovom dokumentu ispiše ova naša varijabla convert i šta zahtevamo od nje. Zahtevamo da mi dostavi ovo ime. U slučaju da ne konvertujemo naš JSON i da recimo tražimo prosto ovako sirov JSON file, odnosno da zahtevamo neke informacije, vidite šta će se desiti, dobit ćemo undefined. Eto, toliko za ovaj put, pa u narednoj lekciji nastavljamo sa JSON-om. Svako dobro vam želim, pa se vidimo. Pozdrav!